Taj čovjek odavno bi trebao da je na onom svetu, ali nije mu suđeno. Od unutrašnjih organa u njemu su samo bubrezi na mestu, sve ostalo je upola. Čak i srce ovom starcu skoro pola veka kuca na desnoj strani, gde ga je prilikom jedne nesreće prebacio damper. Zakačio me jedan, kad smo radili onu pozemnu fabriku u Užicu, ako znate gdje je. Pribio me sa demperom, ja naišao on sa demperom, ja stao do koje mogu dalje, ne da brdo tamo ne može da se provali. I on me zakači levu stranu celu i polomio. Ja sam bio onda 3 mjeseca nepokretan u bolnici. Kad smo me primili u bolnicu, ja nisam mogao da govorim ništa. Gledaju doktor i doktorka. Doktor kaže, kad bi mogli spasiti srce, kaže, možda bi živio još 2-3 godine. A doktor kaže, pa moramo se boriti ako mogne ikako, samo da ostane živ sad ovo bar, pa koliko bilo. I, a to bilo, kaže, koliko godina, od tada je. A više puta život mu je visio o koncu. Preživljavao je, kaže, i teške operacije. Ipak nikad nije osjećao strah. Pa imao apeliso žuč. Apeliso 2 put ovaj vezana creva i nogu. Nikad ja kukao nisam. Kažem ti, zakuo sam jednom Užicu. Neće da me operišu, a ne možeš ni da umreš ni da živiš. I kaže, ne smijemo teško da preživiš. A reko, može li to u moju odgovornost da ja potpišem? Kaže, tako može, ja potpišem. Ovaj te operišu i ja vem, još živ. A to bilo ima... Aj čovjek!